Kad smo već kod ovih sredstava lične zaštite, ja moram da pomenem prvo akt o proceni rizika. Znači, to je jedan dokument koji je znači, svako pravno lice pa i tigar u obavezi da izradi, a to je, tako reći, bezbednost u jednom dokumentu. U tom aktu svako radno mesto je sistematski se prikupljaju podaci o opasnostima i štetnostima na radnom mestu. Za svako radno mesto. Za svako radno mesto. Bravo, i da. Onda se procenjuje na osnovu prikupljanja tih podataka koji su bitni za bezbednost, onda se procenjuje kakvo je to radno mesto, da li je radno mesto sa umerenim rizikom ili je radno mesto sa povećanim rizikom. Takođe, imamo jedan dokument. Na osnovu čega pravite razliku u opremi, u pristupu manje opasno radno mesto sa manjim rizikom i ono sa većim? Pa je ovako. To je sve predviđeno, je li tako? To se sve, znači, radi u tom aktu o proceni rizika i kažem vam, to je jedno sistematsko prikupljanje podataka gde mi prikupljamo počev od tehnološkog procesa. Dalje, od materijala koji se koriste na radnom mestu, od aktivnosti koje se obavljaju na tom radnom mestu, od svih tih, od uloženih mera, primenjenih mera koje se konkretno za svako radno mesto, koliko je tih mera primenjeno iz oblasti bezbednosti, znači mi sagledavamo koji je rizik, procenjamo jednostavno procenat rizika za dešavanje povrede na radu ili oštećenje zdravlja. Znači, i na takav način opremate radnike, i na takav način, znači mi dođemo znači proglašavamo da li je neko radno mesto sa umerenim rizikom ili radno mesto sa povećanim rizikom. A, malo pre sam pomenula akt, u aktu, znači aktom je i predviđena su i sredstva lične zaštite, a može da postoji i pravilnik o tome, znači poseban jedan dokument, gde se za svako radno mesto propisuju sredstva lične zaštite i oprema koja će da se koristi na tom radnom mestu. A kad smo oko tih sredstava lične zaštite. Ona se primenjuje ako drugim sredstvima nismo u mogućnosti da smanjimo rizik. Da. Znači, ako mi ne možemo na drugi način da smanjimo rizik od povreda na radu i od oboljevanja, onda su ta sredstva lične zaštite, znači, mogućnost da se taj rizik smanji.